Recimo koju reč sada i o nerazumnoj strasti gneva, koja u vreme svog rasplamsanja i dejstvovanja opustošuje svu dušu, smućuje je i pomračuje i čoveka čini sličnim lako razdražljivoj zveri, koja brzo kidiše. Ova strast se od gordosti osnažnuje, učvršćuje i postaje nesavladiva. I dok se đavolski koren gorčine, to jest gneva i razdražljivosti, napaja zlom vodom gordosti, dotle će se on razrastati i cvetati i donositi mnogi plod bezakonja. Na taj način ovo zdanje lukavoga đavola u duši ostaje nerazorivo sve dok ima potporu i podršku u temelju gordosti. Zato, ako hoćeš da to drvo bezakonja, strast ogorčenosti, gneva i razdražljivosti bude isušeno u telu i učinjeno besplodnim, da bi mu prišla sekira Duha Svetoga i posekla ga i da bi ono po evanđelskoj reči bilo bačeno u oganj i da bi iščezlo sa svom svojom zlobom. Ako hoćeš da razrušiš to zdanje bezakonja koje lukavina zlo sazdava u duši čovekovoj, skupljajući odasvuda putem pomisli kao kakvo kamenje, osnovane i neosnovane predloge na osnovu dela ili reči, položivši tom zdanju kao čvrst temelj pomisli gordosti. Ako hoćeš dakle da to zdanje zlobe u duši razoriš i raskopaš, onda učvršćuj u svome srcu nezaboravno sećanje na gospodnje smirenje.